Dobar dan, dobrodošli. Danas ćemo vam predstaviti godišnji izveštaj UNICEF-a koji je posvećen deci u digitalnom svetu. A od naših sagovornika, gospodina Mišel Senloa, direktora UNICEF-a u Srbiji, državnih sekretarki Tatjane Matić iz Ministarstva telekomunikacija, turizma i telekomunikacija, Ane Marije Viček iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, čućemo kako se digitalne tehnologije promenile živote dece u današnjem svetu, a i u svetu i kod nas, čućemo o tome kako su ministarstva i vlada Republike Srbije uključeni u medijsku pismenost, koje se aktivnosti roditelja i dece i koje se aktivnosti preduzimaju. Sa nama je i Biljana Stojković, učenica iz Subotice, i ja sam bila rekla, kad sam razgovarala s njom, i poznata vlogerka, međutim ona me ispravila i rekla da je ona poznata influencerka, znači neko ko utiče na svoje vršnjake kroz svoje blogove i videe, i ona će nam govoriti o tome kako ona i kako njeni vršnjaci vide ovaj svet interneta i koje su mogućnosti koje im internet pruža, a i koje su opasnosti koje vrebaju. Ali pre nego što dam reč gospodinu Mišel Senloa, da pogledamo jedan kratak video zapis iz vrtića koji smo snimili u vrtiću u Tošinom bunaru i da čujemo šta deca predškolskog uzrasta kažu o korišćenju digitalnih tehnologija. Može? Neka 3 sata dnevno, neka 2 sata, neka 6 vremena, neka 5 sata. Puštam neke dečije pesme i neke za velike. Pogledam neke filmove. Pa i gledam ponekad kolače. Gledam neke Srbija noć. I imam se sama, sve I gledam kupe stepenje. I gledam pizza. Gledam Clash Royale, Clash of Clans. Obično igram igrice. Gledam samo televiziju. Ponekad se i plašim nečeg. I gledam nešto strašno, pa na kraju se uplašim, ali meni to nije kao tako strašno. Ima neki Chucky, ima Jason, ima klovan ubica i tako. Imaju zombi. Kao od nekih strašnog zombija, tako. Mislim, došli samo od YouTube, ako će neka strašna faca, neki YouTube, bude neka strašna faca, ja se trepanem i ne mogu da prelistam do kraja. Neki film Mumija, gde da svi umre, ono, ničem. Pa ne, nikoga, nego samo isključim to. Uvek malo. Ja malkice koristim i nemam pojma šta sam trebala da radim, svaki put ga iskoristim. Dakle, to je bio taj kratak video za početak, a sad dajem reč gospodinu Mišelu Senloa da nam predstavi izveštaj stanja dece sveta. Dobro jutro. Poštovana državna sekretarko Matić, državna sekretarko Viček, draga Biljana, dame i gospodo, predstavnici medija, dragi prijatelji, internet jeste kreiran za odrasle, ali ga i najviše za poslovni svet, ali ga sve više i više koriste deca i mladi. Digitalna tehnologija ima sve veći uticaj na njihove živote i na njihovu budućnost. Čak i veoma mala deca su u prilici da koriste nove medije, računare, internet, konzole za igrice i mobilne telefone.
nekada mi se desi kod kuće da pokušam da iskoristim, da koristim neki aparat kod kuće i pošto ne umem da ga uključim, moja ćerka od 13 godina zna kako se to koristi. Deca u digitalnom svetu je prvi sveobuhvatan pregled različitih načina na koji digitalna tehnologija utiče na život dece, identifikujući njene mogućnosti, ali i opasnosti. Internet i digitalne mreže su stvorile novi uzbudljivi svet informacija i komunikacija za sve korisnike online usluga. Deci se pruža prilika da stiču znanja, komuniciraju i poboljšaju svoje razumevanje sveta današnjice. Pristup digitalnim medijima predstavlja osnovno pravo. Omogućava deci da ostvare svoja prava na slobodu izražavanja i mišljenja, na informisanje, na kulturu i obrazovanje. Pa ipak, milion dece širom sveta ne koriste prednosti koje nudi digitalno doba. Oko trećina mladih u svetu, odnosno 346 miliona tačnije, nemaju pristup mreži. Pristup digitalnim sadržajima postaje nova linija razdvajanja. Deca koja bi mogla da imaju najviše koristi od digitalnih tehnologija zapravo su lišena takve mogućnosti. Istovremeno, digitalne tehnologije su postale novo sredstvo za već poznate oblike zloupotrebe i zlostavljanja. Zbog toga su deca izloženija riziku ne samo na mreži, već i van nje. Sajber nasilje obuhvata zloupotrebu ličnih informacija, pristup štetnim sadržajima, kao i sajber zlostavljanje i seksualnu eksploataciju dece putem interneta. U Srbiji jedno od troje dece je žrtva neke vrste nasilja na mreži. Jedno od troje dece je videlo eksplicitni seksualni kontekst na mreži. Jedno od troje dece je doživelo cyberbullying, znači neku vrstu zastrašivanja na internetu. I offline su se sreli jedno od troje dece, znači u stvarnom životu nekoga koga su upoznali online. Nema sumnje da decu moramo da zaštitimo od štetnih uticaja i nasilja na internetu. Potrebno je obezbediti nekoliko linija odbrane i prvo uključiti roditelje i nastavnike koji su informisani i koriste internet, kao i decu koja su svesna problema i dovoljno osnažena. Takođe, jako važno su aktivnosti predstavnika sistema za sprovođenje zakona, pravde i socijalne zaštite. Podrška ove industrije je takođe od centralnog značaja za stvaranje bezbednog okruženja za sve korisnike interneta. Prema tome, jasno je da digitalne politike, prakse i proizvodi treba bolje da odražavaju potrebe dece i njihove stavove i prosto da se deca čuju. Hvala na pažnji. Zahvaljujem gospodinu Senlou. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija već duži niz godina se bavi unapređenjem informacione bezbednosti, posebno bezbednosti dece na internetu, kao i unapređenjem digitalne pismenosti. Ovo ministarstvo je, a verujem da svi ste već i videli i znate, pokrenuli javnu kampanju Bolji internet za decu, koja se realizuje kroz edukacijske spotove u kojima javne ličnosti šalju poruke o bezbednom korišćenju interneta. Pa predlažem da pre nego što nam se obrati državna sekretarka da pogledamo izbor od tih videa. Digitalno pametni, digitalno bezbedni. Internet je bogat izvor najrazličitijih informacija. Ali pre nego što ih podeliš, ipak proceni da li su sve pouzdane. Pametno koristi internet. Bolji internet za decu. BIT 19833. Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Pametno i bezbedno. Digitalno pametni, digitalno bezbedni. Sve što objavite na internetu postaje dostupno svima. Zato vodite računa koje podatke ostavljate o sebi. Da ne biste postali žrtva krađe identiteta ili zloupotrebe ličnih podataka. Bolji internet za decu. BIT 19833. Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Pametno i bezbedno. Digitalno pametni, digitalno bezbedni. Nemojte ćutati. Ukoliko doživite bilo koji oblik uznemiravanja na internetu, potražite pomoć roditelja ili stručnjaka.
Nasilno ponašanje je apsolutno neprihvatljivo. Bolji internet za decu. BIT 19833. Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Pametno i bezbedno. Izvolite, gospođo Matić. Hvala lepo. Poštovani gospodine Sentlo, poštovana gospođo Viček, draga Biljana, predstavnici medija, dragi gosti, pre svega želim da se zahvalim UNICEF-u na organizaciji ovog događaja danas i na našoj zajedničkoj i uspešnoj saradnji. Moram da kažem da je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija i UNICEF da predstavljaju zapravo da smo prirodni partneri u ovom jednom procesu koji je jako izazovan i često i bolan, ali predstavlja veliku obavezu kako države, njenih institucija, tako i međunarodnih organizacija, ali i svih učesnika i čitave javnosti, da se skrene pažnja na neke teme koje su od ključnog značaja za budućnost naše dece. Moram da kažem da je Vlada Republike Srbije u prethodne dve godine zaista donela čitav niz određenih odluka kako u oblasti regulative, strateškog planiranja, tako i u jednom operativnom smislu, kako bi se bezbednost dece pre svega na internetu i upotrebe savremenih tehnologija na jedan adekvatan način tretirala. Kao resorno ministarstvo za telekomunikacije mi smo pre dve godine prepoznali sve ovo o čemu je bilo reči u uvodnom izlaganju gospodina Sentlova, da je internet danas i da su savremene tehnologije postale sastavni deo života naše dece od najmanjih nogu i da je bilo kakav i da to predstavlja sa jedne strane naravno izvor mnogobrojnih opasnosti i zloupotreba, ali sa druge strane to je zaista za njih jedan novi način da iskažu svoju kreativnost, da budu društveno aktivni, da neke svoje ideje predstave što većem broju ljudi. Non stop razmišljajući zapravo i suočavajući se sa podacima koje evo sada i u zvaničnom izveštaju UNICEF-a predstavio Sentlo, da je čak jedno od troje dece u Republici Srbiji bilo, da kažemo, žrtva nekog cyberbullinga, da je jedno od troje dece u Republici Srbiji bilo imalo priliku da se sretne sa nepoznatim osobama koje su upoznali preko društvenih mreža i tako dalje. Ovo su sve vrlo uznemirujući podaci koji smo mi bili svesni kada smo pre dve godine predložili da Vlada Republike Srbije donese uredbu o bezbednosti i zaštiti dece na internetu. Na osnovu ove uredbe formiran je Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Ove spotove koje ste sada mogli da vidite su deo kampanje u kojoj smo promovisali rad tog centra. I za nas je to bio jedan uspostavljanje jednog novog mehanizma koji praktično državi omogućava da se na što efikasniji način izbori sa opasnostima i zloupotrebama dece na internetu. Naravno, naši partneri u ovom procesu jesu i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koje se ovim problemom bavi također čitav niz godina. Pored toga, tu su i druga resorna ministarstva uključena, kao Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, Ministarstvo zdravlja, naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova, kao i tužilaštvo. Smatramo da je ovakva koordinisana, da kažemo, akcija svih resornih institucija i ministarstva bila neophodna zato što upotreba i zloupotreba savremenih tehnologija za posljedice često ima ne samo, nažalost, neka krivična dela kao što je zloupotreba ili seksualno uznemiravanje dece, nego ponekad te posljedice mogu biti i sociološke, psihološke, pa čak i zdravstvene prirode. Na sve to država je morala da pronađe adekvatan odgovor i taj odgovor je kroz ovaj jedan mehanizam Nacionalnog kontakt centra uspostavljen. Naravno, to je samo jedan mehanizam, mnogo toga je još potrebno uraditi. Pored toga moram da kažem da smo mi i u strategiji razvoja informacione bezbednosti, bezbednost dece na internetu prepoznali kao jedan poseban segment i posebno smo i pažnju tome posvetili. Ova strategija je usvojena od strane Vlade Republike Srbije. Takođe,
Naravno, kada govorimo o opasnostima, mi kao resorno ministarstvo za telekomunikacije ipak moramo razmišljati o tome da savremene tehnologije jesu budućnost naše dece, budućnost i nas samih, i da u tom smislu nikakve zabrane nisu dobre i da moramo istovremeno sa edukacijom i prevencijom raditi takođe strateški, pre svega na razvoju digitalnih kompetencija kod naše dece. Smatramo da je možda jedan od većih možda uzroka ovako velikog broja zloupotreba putem interneta i savremenih tehnologija činjenica da država kroz svoj sistem, pre svega mislimo obrazovanja, možda nije na adekvatan način prepoznala savremene tehnologije i uopšte upotrebu društvenih mreža. U tom smislu, zajedno sa resornim ministarstvom prosvete, borili smo se da informatika postane sastavni deo i obrazovnog procesa, i moram da čestitam još jednom Ministarstvu prosvete na činjenici da je od ove godine informatika obavezan predmet u 5. razredu osnovne škole. Nadamo se da će to sledeće godine postati za druge više razrede osnovne škole. Zašto smatramo da je ovo jako važno i da je ovo još jedan značajan korak? Zato što je neophodno deci omogućiti da koriste savremene tehnologije na adekvatan način, da svoje digitalne kompetencije unapređuju, jer je budućnost nezamisliva bez njih. Ali sistem kao takav i institucije sistema moraju pružiti šansu i moraju na adekvatan način odgovoriti na potrebe dece. Deca imaju potrebe da koriste i internet i društvene mreže, i to je prirodno. Da li se to nekome od nas dopada ili ne, to je drugo pitanje, ali ne možemo ni na koji način prenebregnuti činjenicu da pre 20 godina interneta nije postojalo. Danas mi ne možemo da zamislimo život bez interneta. Kroz 20 godina internet će biti na život. U tom smislu i neki ekonomski pokazatelji i statistika govore da u kojoj meri će pre svega zanimanja sa izrazitim digitalnim kompetencijama ili neka zanimanja koja zahtevaju određene veštine kao što je programerstvo ili računarstvo biti jako tražena, i moramo naravno usmeravati decu i u tom pravcu razmišljajući na taj način. Pored ovoga još bih napomenula da za nas u strategiji u strateškom smislu je jako značajno, a to se opet nadovezuje na izveštaj, činjenice iz izveštaja, to je upravo rad zapravo na informaciono-komunikacijoj infrastrukturi, opet pre svega u obrazovnim ustanovama. Gospodin Saint-Law je rekao da praktično pravo danas da koriste deca ili svaki čovek internet i pravo da budu online postaje jedno zapravo od osnovnih ljudskih prava, i da praktično danas možda najveća linija razdvajanja postaje to da li neka deca mogu da koriste internet i ona deca koja to ne mogu. Upravo shvatajući u kojoj meri je praktično jako bitno da se mogući pristup i korišćenje, ali naravno u jednim kontrolisanim, odnosno u određenim uslovima koji su pre svega edukativnog karaktera, ministarstvo ulaže jako puno i u informaciono-komunikacijnu infrastrukturu. Mi smo prošle godine zajedno sa AMRIS-om sve osnovne i srednje škole u Republici Srbiji da kažemo povezali na AMRES akademsku mrežu, koja praktično školama omogućava da imaju besplatan Wi-Fi, ali naravno to je jedan saobraćaj koji može da se koristi pre svega u edukativne i saznajne svrhe. Mi ćemo nastaviti da radimo na unapređenju komunikacije i informacione infrastrukture u osnovnim i srednjim školama u Republici Srbiji. Planiramo takođe u partnerstvu, uvek moram da napomenem, sa resornim ministarstvom za prosvetu, i za sledeću godinu planiramo nastavak ovog projekta. Dakle, rekla bih da istovremeno sa radom na prevenciji i na skretanju pažnje na bezbednost dece na internetu, takođe radimo i na pre svega omogućavanju jedne solidne informaciono-komunikacijne infrastrukture u školama, koja će omogućiti deci da na adekvatan način koriste savremene tehnologije u obrazovanju, i da pre svega na taj način stičući digitalne kompetencije
kompetencije budu u stanju i da se zaštite i da na vreme uoče neke opasnosti. Na kraju bih još samo spomenula da smo mi pre dve godine platformu napravili Pametno i bezbedno, koja promoviše upotrebu savremenih tehnologija na jedan pametan način i bezbedan. Da u protekle dve godine smo sproveli kampanju IT Karavan u okviru koje smo obišli 30 gradova u Republici Srbiji, imali prilike da razgovaramo i komuniciramo sa više od 10.000 dece. Takođe bih rekla da smo u okviru te kampanje imali prilike i da obilazimo i vršimo edukaciju u domovima zdravlja, gde je više od 150 zdravstvenih radnika imalo priliku da priča sa nama u vezi sa opasnostima na internetu i u vezi sa nekim novim bolestima zavisnosti koji se javljaju kod dece kad je upotreba savremene tehnologije u pitanju. I rekla bih samo još da ćemo takođe nastaviti da unapređujemo tu našu platformu u toku sledeće godine, fokusirajući se pre svega na roditelje. U čitavom ovom procesu gde su uključene i deca i naravno Ministarstvo prosvete, smatramo da su roditelji još jedna karika u lancu koja na neki način mora dobiti adekvatnu podršku i to smo takođe kroz platformu Pametno i bezbedno obezbedili. U toku sledeće godine imaćemo posebna predavanja, iako smo i ove godine imali namenjena samo roditeljima. Hvala. Hvala. A da bi ta znanja stečena pomoću medija bila pravilno usvojena i da bi deca znala kako da se zaštite u internetu, evo čuli smo i od državne sekretarke Matić da Ministarstvo prosvete ima ključnu ulogu, pa da čujemo iz Ministarstva prosvete koje su te aktivnosti koje se sprovode za unapređenje medijske pismenosti i učenika i nastavnika i roditelja. Izvolite. Hvala. Hvala lepo. Poštovani gospodine Senlo, poštovana koleginice, državni sekretar Matić, draga Biljana, poštovani predstavnici medija, u ime Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ja bih voljela pre svega da vas pozdravim i nakon toga odmah da se zahvalim UNICEF-u na ovom izuzetno značajnom izveštaju. Naime, one stvari koje mi kao prosvetari, koje mi kao roditelji vidimo na terenu, koje iskusimo sa svojom decom, sa svojim đacima, svojim učenicima, ne bi bilo dovoljno za napredak i za razvoj prosvetnog sistema da mi nemamo brojeve, da mi nemamo tačno na papiru neke ključne informacije iskazane u brojkama o trenutnom stanju dece, odnosno njihovog života u ovom današnjem digitalnom svetu. Mislim da je svakako značajno napomenuti iskustvo ministarstva u ovoj školskoj godini, pre svega od uvođenja predmeta informatika i računarstvo. Mislim da je to veoma značajan napredak, veoma veliki korak koji ne bi mogli nikako da sprovedemo bez podrške naših partnera. Naime, u ovoj školskoj godini, odnosno u 2017. godini, mi smo obučili 1500 nastavnika kako bi oni mogli sa najnasrmenijim znanjem da obučavaju dalje decu, a uz podršku Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije u toku 2018. godine planirano je još da se obuči 2000 nastavnika, što je velika brojka. Verovatno neće biti ni to dovoljno da dopru iskustva i ta znanja do svakog deteta u školi, ali svakako je ovo veliki, veliki korak i veliki napredak. Ja mislim da kada govorimo o ne samo internetu, nego o korišćenju raznih pametnih sredstava i raznih elektronskih sredstava kao što su kompjuter, laptop, tablet ili mobilni telefon, mi moramo svakako da razmišljamo i o tome da se način razmišljanja, način percipiranja sveta oko sebe, način učenja dece, današnje dece, u velikoj, velikoj meri promenilo. Ja volim da koristim onu paralelu između interneta učenja, odnosno prikupljanja informacija, kako koristimo internet.
sa praktično učenjem koje dete od malih nogu radi. Volela bih da koristim za tu paralelu reči koje su svima poznati sa interneta. Znači, prvo potražujemo, znači searchujemo informacije. Mala beba kada pretražuje svoju okolinu, onda pretražuje u okolini razne informacije i odlučuje koje su bitne, koje nisu. Ovo je jako velika uloga i nastavnika i roditelja pre svega u ovoj fazi, da poduči dete šta su to bitne, šta su nebitne informacije. Znači, lepo polako se radi ta analiza, obrada informacija iz okoline i nakon toga se lepo polako pravi neki novi sadržaj. To će kasnije biti neka prezentacija ili video zapis ili neki pismeni zadatak. Znači, bilo šta, mora da postoji neki novi produkt koji će biti rezultat onog istraživanja, onog srčovanja koje smo radili, i to naravno na neki način mora da se sačuva, mora nekako da se sejvuje. Ali to znanje koje ja steknem, koje bude moje, ništa ne bi značilo da ja to ne podelim sa drugima. Znači, uploadovanje ili šerovanje ili podela sa drugim ljudima je takođe sada jedan veoma značajan segment celokupnog procesa učenja, i mislim da mi to treba da shvatimo kada razmišljamo o tome kakva škola danas, kakva škola u budućnosti treba da postane. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ulaže veoma velike napore u osavremenjavanje ne samo nastavnih planova i programa svih predmeta praktično, nego i načina podučavanja, znači te metodologije na koji način nastavnici rade sa učenicima, i mislim da će internet, odnosno moderne tehnologije, dobiti sve veću i veću ulogu, sve veći i veći značaj u tome. I naravno, moram da spomenem i da je isto tako kao što se život oko nas i svet oko nas promenio, tako su se i opasnosti promenile. Znači, pojavili su se neki novi načini kriminala, novi načini opasnosti. Ako pomislimo samo na one opasnosti o kojima su dečice na početku, na predškolskom uzrastu, u video zapisu pričala, mislim da je to strašno da deca na tako mladom uzrastu doživljavaju takav strah koji nefiltrirano, bez ikakve cenzure dopire do njih, i upravo u ovom segmentu roditelji dobijaju veoma veliku ulogu. Nažalost, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ima jako malo mogućnosti u direktnoj saradnji sa roditeljima, i upravo je zbog toga veoma značajno na opštinskom nivou donošenje tih roditeljskih tela, saveta roditelja, koji će u velikoj meri pomoći i u tome, ali mi ćemo i dalje veliki značaj pridavati i prevenciji nasilja, odnosno prevenciji svakog vida zlostavljanja, koje se vezuje za ovu današnju temu, to je zlostavljanje digitalno, u digitalnom svetu, tako da ćemo mi i dalje nastojati na tome da se to u što većoj meri smanji. Ja bih ovim putem volela da se zahvalim našim partnerima i UNICEF-u, ne samo zbog ovog projekta, nego i zbog onih stvari koje mi zajednički sprovodimo, koji nam pomažu u razvoju prosvetnog sistema, i naravno našim partnerima u drugim ministarstvima i Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije. Zahvaljujem. Hvala. I kao na kraju, ali možda najvažnije, da čujemo mišljenje dece. Biljana će, koja ima svoj YouTube kanal I Create My Life sa skoro 50.000 pratilaca, a njeni videi i videoblogovi imaju oko 2 miliona ili tako pregleda, i u tim blogovima i u tim videima ti govoriš o različitim temama iz svog života, pa da nam sad kažeš iz svog
iz svog ugla kako vidiš i te mogućnosti, ali i opasnosti koje vrebaju na internetu. Izvoli. Hvala. Dobar dan svima. Prije svega želim da se predstavim, to jest već su mi predstavili, ali ja da kažem. Ja se zovem Biljana Stojković, preživjela sam kancer i posle toga sam postala influencer sa određenim brojem pratilaca na društvenim mrežama. Kao takva dobijam mnogo poruka koje se tiču cyberbullinga, to jest kroz internet, i zaista mi je žao zbog toga, ali ajde da krenem sa određenom temom. Internet nam pruža dobre i loše stvari, naravno. Krenut ću prvo od dobrih. Dobre su, dobijemo obrazovanje, to jest deca mogu da dobiju obrazovanje, dobijemo kulturu, možemo da pokupimo dosta toga, možemo da poznamo da dosta ljudi, dobijemo komunikaciju tokom nje, i sve više i više dece počinje da koristi internet. U stvari to je veći procenat dece u odnosu na odrasle osobe. Kao takve, deca su mnogo podložnija cyberbullyingu, nasilju putem interneta, što je zaista žalosno, i smatram da bi svako dete trebalo 10 puta da razmisli pre nego što određenu stvar postavi na internet, zato što to neko može da zloupotrebi protiv njega. Loše strane, kao što sam već navela, su zlostavljanje tokom tih društvenih mreža, koje se učestvuju time što, da se tako izjasnim, su deca nisu dovoljno svesna opasnosti koje vreda putem interneta, i nisu dovoljno upoznati sa tim. Stoga mislim da bi trebali roditelji da se uključe u stvari koje se dešavaju putem interneta, i da pre svega na neki način prate svoju decu šta rade i šta postavljaju, da li oni u stvari nekoga zlostavljaju putem istog, ili da li su oni žrtva nasilja. Dobijam, kao što sam rekla, sve više i više poruka, i zaista mi je teško što moram da čitam takve stvari koje se tiču tog određenog nasilja, koje određene ustanove i određeni ljudi nažalost ne primećuju u određenim dijelovima. Kao što sam rekla, i zahvalna sam tome što škole sve više i više uključuju rad dece sa internetom i upoznavanje sa istim. Šta sam još htjela reći? Htjela sam reći da bi zaista trebali da se pazimo stvari koje vrebaju putem interneta, jer kao što dolaze dobre, tako dolaze i loše stvari, i obrnuto. Uglavnom, mnogi ljudi smatraju da je internet samo loše prostor, da mogu da se šire samo negativna energija. To opet kažem nije tako, jer mnoge humanitarne akcije se mogu proširiti putem interneta, i to je zaista, zaista dobro, i možemo se dosta obrazovati putem istog. Mogu se razviti predrasude, mogu deca jednostavno da budu svoji, nažalost, putem interneta. Opet to može da im uskrati njihove snove, i može dosta da ih poremeti ukoliko neko ne prihvati njih kao takve. Tako da, uglavnom, mislim da bi ljudi trebali da se obrate i na te pozitivne stvari koje pruža internet, umjesto samo na te negativne, i da ljudi shvate da određene osobe koje, da tako kažem, šeruju svoje mišljenje putem interneta nisu loše, nego samo imaju svoj stav, i da deca, prvo, ne bi trebale da šeruju negativnu energiju jedni među drugima, i da bi zaista trebali da vodimo računa o tome šta kome govorimo putem interneta, jer sve što kažemo putem istog dolazi sa određenim posljedicama. Hvala. Hvala mnogo, Biljana. Sad izvolite ako imate neka pitanja. Ako nema, hvala lepo. Izvinite. Dobar dan. Dobar dan. Moje ime je Katarina Ostojić, ja sam ispred video servisa Infobiro. Imam pitanje za sve učesnike, a to je da mi treba decu da obrazujemo kako da se ponašaju na internetu, ali mnogi roditelji ne znaju kako da se ponašaju na internetu, odnosno od malih nogu šeruju nekontrolisano, odnosno dele nekontrolisano fotografije svoje dece na društvenim mrežama, i nisu ni svjesni koliko time ugrožavaju svoju decu. Pa kako možemo tome da stanemo na put? Hvala vam.
Evo, ja bih ispred Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija samo rekla da u okviru naše kampanje Pametno i bezbedno, kao što sam već napomenula, mi imamo posebne edukacije koje su posvećene upravo roditeljima, zato što smo u toku ove dve godine i ovog, da kažemo, operativnog rada na terenu zapravo shvatili da su zaista roditelji najslabija karika ovom lancu. Razlozi su mnogobrojni, a zapravo jednostavni. Deca su rođena kao, da kažemo, digitalni urođenici, roditelji, među koje ubrajam i sebe, odrastali smo u nekom potpuno drugom vremenu, zaista analognom vremenu, i svi se nalazimo danas, većina roditelja, zapravo ne možemo ipak reći svi, ali većina roditelja se nalazi u situaciji da njihova deca znaju više o savremenim tehnologijama od njih, da imaju veće i bolje digitalne kompetencije, i zaista to je podrška koju moramo pružiti kroz različite mehanizme. U Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija bilo je već dosta edukacija, kažem, koje su posvećene isključivo roditeljima, gde smo najčešće kroz, naravno, osnovne škole održavali te edukacije. Mi ćemo to nastaviti da radimo i sledeće godine. Inače, na našoj platformi se mogu zakazati prezentacije, i to je jedan novi, da kažemo, vid i jedan novi instrument koji smo uveli upravo da bismo roditeljima izašli u susret i da bismo im omogućili da u skladu sa njihovim potrebama, jer svi razumemo koliko je to danas teško da se izdvoji vreme i da se roditelji dodatno edukuju s obzirom na posao, na sve obaveze koje imaju. Mi im omogućavamo da praktično u skladu sa svojim potrebama i vremenom koje mogu da pronađu kliknu na naš sajt i da zakažu edukaciju, prezentaciju u svom mestu, u svojoj školi, u mesnoj zajednici, u domu kulture, gde god oni to požele, i naši edukatori dolaze. To je jedan od načina na koji se mi kao resor trudimo da pomognemo. Hvala. Je li ima još neko pitanje? Nema. Hvala lepo što ste bili danas sa nama.